Družica se lijepo združila, došli smo na još jednu lokaciju, lijepo vrijeme nas i dalje služilo i to nismo uzeli zdravo za gotovo. Joj, upita me malo. O, radi, brate! Ako vam sviče potiš rešta iz kola, to se zove autogram. Ćao, srećan put! Uuu, i sad ćete bezbedno, a? Uuu, brate! Ono ću sad da skaziš ako njima. Gledaj, što se smešiš, Bugi? Smešio mi se zato što Bora napada po meni. Evo, uzmi. Sve samo zato da bismo svići dali kremu za ruke. Mislim da je vrijeme za make-up tutorial video. Svići je zapravo... Moraju da zove nas, bre. No, kako da neću pisati komentare prvi nego prdi. O, brad. Gas! Prezinio. Kao što ste čuli ljudi, ništa od vozanja. O ne. Ja govno! Ooooooo! Da ti jako lijepo. Evo, radite loba bez zajedna, jako dobra fora. Wow, ovo je baš vintage, baš je cool. Ajde da skokija slikamo, jedan instagramičnu. Želim da fotografija komunicira da sam ja vlasnik ovog voza. Ajde. Tako agencijski komunicira. Ko će ovdje da uđe, a? Ti će da uđem, ja sam mala, ti će zaglaviti. Da snimi kako iznutra. Ču ču! Puno novine ima, dugmić. A gde se vozi ovdje, šta da radi? Mogu pritisnem nešto? Ajde. Mlada damo, možete sići. Mogu sići. Mogu skoči. Dođi ste naprijed na fogu. Nije tela sići, ali zato skoki. Znači to toliko nije ni smiješno, znači. Pa uđi u... Gdje ste leteći pacovi? Ajde. O, brat, svi malo natko, što više napred, a da se i dalje vidite. Može? Ja snimam da se pozadi. Ču ču! Ovo ste svi očekivali, tako da, evo izvolite. Evo ga! Ne poznate melodiju! Joj! Uvodite što je jako izvozio. Nije. Ovaj bre voz, onaj mali. Thomas the Tank Engine. Thomas, ja. Tomo voz. Kao donosi neku važnu odluku. I šta ćeš doneti odluku, koju odluku ćeš doneti? Da investira u železnicu. I kao morat ću uskoro donesti sam odluku. Morat ću. Meni je ovo normalno. Dok ti ne puknu farmerke. Sve je normalno. Nazovim ovaj performans najneodlučniji lik u univerzumu. Može. Ajde se okreni, ali da obe noge staviš na šine, samo suprotne. Opa! O, flip, flip! Zameni noge! Pa to bi radio neki neodlučan lik. O, za malo. To bi radio neki neodlučan lik i onda tu uradi. Ne, ne, kaprić jedan. Može jedan rumunku. Ovo je posljednja epizoda, a bucket lista nije pri kraju. Moramo da se uozbiljimo. Užičke ulice su i ovako bile dovoljno konfuzne, ali ajmo na sljedeći nivo. Miloš je najbolji drugar i odlučio da nas provoza po najstrmijim i najčudnijim ulicama Užica. Najbolji taksi u Užicama. Mogu ja drona dobiju ako se ne vraćaš? Može, dobiju znači, drona, okay. Može. Mogu ja da pokrenem taksimetar? 10 klikće. Da pokrenem taksimetar? Možda pokrenem. Nice, krenuli smo. Sad ćemo rešimo još jednu stvar sa liste. Wow. Tito kinda epic, bro. Ne, samo kao malo više kao
Nadrealno. Ti si u stvari sad mali, baš si sićo. Znaš ono kad šetaš s mamom na pijaci, držiš za prst. Nastavljamo dalje vožnju sa Lakijem. Leptir taksi. Laki. Pamet. Znaš da Leptir tipa žive jedan dan, da li ćemo im i u Leptir taksi od toliko žive? Znači, sad neko da dođe u Užice i da će da naruče ovu vožnju, kako bi ti nazvao? Ja, evo, sedem s Lakijem i ja sad hoću se provozam, daj mi tu vožnju, kako se zove ta vožnja? Krug oko Užica nešto. Krug oko Užica. Može. Gore znači, dole. Ljudi, sad pravimo krug oko Užica da ispravimo sve najluđe ulice koje mi ne smemo da vozimo, ali ima ko sme. Znaš kako se zove ta vožnja? Kako? Nije Užička, nego Ulička vožnja. E, sad ćemo samo napravimo krug da bi spustili iz ovu ulicu. Jesi vas dvoje vezali? Ne. Zato kažemo da nam najavi. Ja volim da freestylujem po kolima. Sad kada ćeš ta zanimljiva ulica, a? Uuu, ali Vesel, ovo strmo, brate. Wow. Verujete. I ovo je dobro, i ovo. Lubarnik. Lubarnik. Wow. Ja ne mogu ga da dosta. Uuu, stvarno dobra. Baš wow. Dobra. Da. Ja, ovo se ne vidi koliko je strmo. Aj, stani samo da snimim. Ovo što se sad popi, ja nemam da verujem. Brate, ne znam. Ja ne znam. Ovo je toliko strmo. Na kameri nizla tako, jako strmo. Strmi je od ovih stepenica. Leti kaj pa, bro. Eđa kaže da ćemo zbog ovoga biti bolji planinski šoferi, ali sad bar znamo šta sve ima i koje ulice da izbjegavamo. Definitivno je bilo zabavno i vidjeli smo Užice iz drugog ugla. Još malo pa ćemo rešiti skoro sve sa liste, ne baš sve, ali dosta. Sad ću stvar na listi da snimimo reklamu za neki domaći posao i verovali ne, našli smo savršene kandidate za to. Nordon, svjetsko. Ime. Cule ili kule, odluku je teško doneti. Uđi. I love you. Nije bitno da li je cule ili kule, kad se dvoje vole. Kupljeno! Sad smo skinuli brutalne stvari sa liste i osjećaj je bio super. Vidi da li ima broj 46. Ali imate samo 10. Samo tako. Kupili smo što govođe, nije čup, ali možemo da pogledamo. Kako se zove čup, koje je previše para? Puć. Skup. Dobro je, baš je dobra forma. Bravo. A znaš ono pesma Dina Merlina, dobro je kad u životu imaš nekog s kim možeš ovako da čupiš. Pa to je iskreno. Borna, znam da imaš nešto kaže. Učupaću. I kad sam otišao kod razrednog starešine, razredni starešina mi kaže, znate šta, vi ste trebali da dođete ranije, da se interesujete, on je baš najbolji džak. I unutra, sigaru mi nikem ništa. Nikem. Ne bi izleteo ne iz škole, nego iz Pančeva. Traje malo pauzu na pumpi. Ja sam ponao jedan suvenir, a to je komplet lepinja. A valjalo bi ja pojesti. Pojesti komplet lepinju bez jogurta je baš izazov, iskreno. Ovo je vic, ali je u isto vreme istinita priča i možda čak i anegdota. Dobro. Na neki način je i skeč, ali vic pre svega. Uglavnom, dobro. Gledali Dario i Goca stanove kad su stigli u Beograd i sad ono traže pravi stan, neće da uzmu bilo koji stan. I ulaze u stan i Goca stane i kaže, jel osjećaš ti da se ovdje osjeća neka vloga? Ćemo aplaudirati? Mislim, nije ono, bila je upravo. Nije ono ha ha, nego više kao bila je upravo. Ne, bila je u fazonu, ima li vloga, ja ne mogu ovakve stanove. Šta se sad desilo? Sićoviće, šta ti ja snimiš video, reagujem na najjači vic? Kada, na ovo? YouTube video, evo, to je fani YouTube video, desno.
To sam, snimaj ovo, brate. Ovdje možeš da dodaš kao moj vic originalni. Hoću. Jel puca? Ko će to da plati ako to pukne? Sić. Šta misliš? Meni si hot. A? Meni si super. Dao sam teži, bre, da se klackam. Ajde, Vugi. Gdje da sedem? Sedi ovdje ispred mene, slobodno. Uuu. A? Teži, a? Drži, drži se. Dobri si. Ovo je prvi put da si gore na stacoj. Ček da pojedemo ovu, kako se ne pinjem, budem teži. Sićo, mislim da smo upravo podigli vlog na viši nivo. Čekaj. Sad smo podigli. Pa došli, došli ti više. O, ga ne sereš. Ček. Nemo biti. Nemo. Sam pojao lepinje. To znači da ti imaš 120 kila. Jel vi razumete kako funkcioniše poluga? Polu šta? Poluga! Kako? Čujem samo da pola. Šta si rekao? Jel vi razumete kako fun... Koga? Put za BG je bio olakšanje. Vraćamo se na svoje, iako nam je bilo super, svi smo htjeli da se detoksujemo od ovih silnih, užasnih fora. Stigli smo u BG izvanično, bez Google Maxa, maksimalno bez Google Mapsa smo izdržali sve jedan dan. Iskreno, nije toliko teško bilo. Svi je sve kao je bilo teško. Pokon se sjećam svakog lika, svake ono, devojke, žene, čovjeka, one dva taksista, sve ih se sjećam s kojima smo pričali. I to se nikad ne bi desilo da je bilo Google-a. Čak su nam neki ljudi preporučili gdje da idemo u stvari i promijenili smo plan zbog toga. Epic stuff. Koga prvog izbacimo na Miloša? Bro, feels. Miloš prvi otpao, molim Boga da sljedeće Gorana bude. E, zašto? I Gorana ide... Ja znam ko se najviše obradovao što Gorana sad izlazi, mislim svi, nema ko je najviše. Daj da ti pomognem nešto što... Ej, kakava? Ljudi, bilo je super. Ajde. Vidimo se. Vidimo se za nekoliko sati. Ne paničite bez mene pa vidimo se učer. Kraj. Evo, došli si Sićo i do Paljinske skele, mašem. Da ti kažem šta je meni ostavilo najviše... Kao najlepši utisak, užičak. Majke, jel da? Mačke. Znao sam. Užičke mačke. Sve su snimljene, sve će biti na klipu, nadam se. Nemoj da ih izbaciš. Neću, mačke, ono, to je... Razumem. Jedan od bitnih light motiva. Aj, vidimo se, bre. Ćao. Ćao. Ćao, lako noć. Realnost je da nismo skinuli sve stvari sa liste. Što je u stvari super. To znači da imamo razloga da još putujemo. Zbližili smo se na ovom putu. Više nismo samo kolege. Sad smo... Družica, kako cringe kraj za tako brutalan serijal. Družica za uvek, to je ta družica. 5 epizoda, pišite komentar da želite još epizoda. Družice, kraj prve sezone. Družice. Kraj.